veče, Milice. Dobro veče. Pošto je Miljana podložna manipulaciji, a mnogi su želeli da se poigraju time što će da izmanipulišu Miljanu i da pričaju nešto protiv mene, ona trenutno podlegne tom vidu manipulacije, bilo sa čije strane, ali prođe vreme, ona se pokaje i onda ta druga strana, doći će vreme da ta druga strana i tekako ispašta, a uopšte nije ni svesna, ni zbog čega, ni šta će da bude. Zbog te čvrste veze mene i nje, koja smeta mnogima, ja ću samo da kažem da je Bog iznad nas, da vidi sve i svakom po zasluzi. Tako, da vrati svakom po zasluzi. Ja se ni u čije odnose majke i dece nisam mešala. Ni u čije. Samo sam se umešala kada vidim da su deca zlostavljena u mojoj blizini. I za decu sam, znači, apsolutno spremna na sve. I za moju pogotovu, a i za tuđu. Ako vidim da je dete zlostavljeno, ja odem to i prijavim da se proveri. Dobro, Marija, da li je tebi teško kao i Miljani sada, nakon svega što ste izrekle jedna drugoj? Ne, meni nije teško jer ja znam odakle to potiče i kako potiče i ko njoj ispire mozak. I ona mi je uvek ispričala to. Uvek ona meni kaže šta se dešava i kako se dešava. Tako da svako neka stavi sebe u situaciju da li je dete ili je roditelj, nije bitno. Šta pokušava da radi sa njom, a lako je to sa njom, kažem, trenutno. I to istraje neko vreme, pa se ona okrene kao što vidite da se okrene. A ja ću ovog puta ostati dosledna svom stavu da pustim to kao što je sada, da ne razgovaramo, da ne pričamo ni o čemu, jer ne želim da, kako kažu ljudi, ja smetam njenoj vezi, njenoj životnoj ljubavi, najvećoj ljubavi, kako ona kaže. Znači, sada ja moram da biram između nje i Zove. Ne, nećeš birati, ja sam ovde pa sam ovde. Komuniciram preko drugih ljudi ono što je osnovno i neophodno. Nisi ti beba pa da tražiš sisu da te ja držim u krilu, nego osnovne stvari komuniciramo i nema potrebe ni za čim više, da se mi osamimo u apartmanu, da ona meni puni glavu jednom pričom, ovde dođe, iznosi drugu priču i ja ispadam lažov, ni slučajno. Ovako, neće više od mene žrtvu oni da prave, da ja smetam njihovom, da sam ih ja posvađala, da sam i ja odvela, ako sam je odvela tog dana na žurci, da ona vidi sve, to je bilo tada i nikada više. Ja sada Zolu da vidim sa nekom devojkom tamo u ćošku, a da je ona na Rajskom ostrvu, da se ljubi, spava, ona to od mene neće da čuje. Niti ću pokrenuti tu priču bilo gde da se taj klip pusti. Znači, dok se sama ne uveri, a i preko toga bi prešla, i preko toga, jer je prešla preko mnogo, mnogih stvari, znači i uvreda porodice sa njegove strane i tih devojaka i odnosa, tako da preko svega će ona da pređe da bude sa njim, dokle to ćemo da vidimo kad se bude završio rijaliti. Tako da od mene ništa neće da dobije negativno, ovako mi je najbolje, vidi da sam dobro, vidim da je dobro, ne znam samo tu laboratoriju, rekla sam pre 3-4 dana da se uradi laboratorija i želim da vidim rezultate, da vidim taj hemoglobin i to je to. Evo ovde su već počeli da navijaju, pričaju bravo Marija. Ja, znači, da više mene stavljaju, da sam ja smetnja, da od mene prave monstruma, neću ni slučajno. Ja nisam za njihovu vezu, pa nisam. Nikada bila, a da li ću biti nekada, to isključivo zavisi od njih. Isključivo od njih. Ovo do sada što su pokazali i u spoljnom svetu i ovde u realitiju, meni kao majci, kao roditelju se ne dopada. Ne samo što se tiče Miljane, nego rekla sam sinoć, ne bih želela takvog ni Ani, ni Tijani.
ne volim poročne ljude. Ona je isto poročna zajedno sa njim kad je. Ne znam kako će se odvijati njihov odnos u spoljnom svetu, kako će da ide, da li će uopšte moći oni dvoje zajedno. Tako da sam se ja previše dala ovde u realitiju za taj njihov odnos, da pokušam da i objasnim neke stvari koje se meni ne sviđaju i da rade na tome. Da rade na tome. Kako oni rade na tome? Svaki utorak žurka, ljudi igraju, pevaju, oni skupljaju pare, kocka, pa se svađaju zbog kocke. Pa što ja da pomislim da će da bude čim izađe odavde? Mislim, to da bude bračni par, kockari, da sutra imaju dete. Bože, meni je to van pameti. Meni je to van pameti. Neka dokažu, neka dokažu u spoljnom svetu sve da mogu bez toga, da mogu da žive normalno kao i svi ljudi, da su odgovorni, spremni, radni, da prihvataju obaveze. Dete treba ujutro da se vodi u vrtić, da se uzima iz vrtića, da se prošeta, da mu se daju obroci na vreme, da spava na vreme. Isto i oni treba da vode uredan život. Ako to budu ostvarili, niko njima ništa ne braje. Ja ću sad se nadovežem na tu priču vašu, pošto ste spomenuli dete. Miljana je istakla da hoće da uzme dete kod sebe, da oni isključivo vodi račun o njemu, pa evo, kada to planiraš, Miljana, da uradiš, da imaš plan o tome. Ja sam upravo odgovorila i na to pitanje. Neka dokažu. Da, neka dokažu. Neka pokažu odgovornost, stabilnost, da nisu svađe u pitanju i onda ja nemam ništa protiv. Ništa apsolutno nemam protiv. Samo neka prođe vreme i neka dokažu. To je 3 meseca, šta? Za 3 meseca mogu da i da ne odu u kazino ni jednom. Ako za 3 meseca ne odu ni jednom i ako se odgovorno ponašaju prema sebi prvenstveno, pa onda prema životu, e onda nemam ja ništa protiv toga. Miljana, da čujemo i tebe. Hvala, Marija. Šta konkretno, Milice? Vezamo za Željka. Rekla si da planiraš da uzmeš Željka kod sebe, da se učivo ti vodiš računa o njemu. Pa eto, kada planiraš da to ostvariš i da li ćeš prosto da uslišiš sve ovo što je Marija tebi rekla kao neke, da kažem, uslove da se to i desi? Smatram da... To je nešto što bi svaki roditelj rekao. To nisu neki uslovi nenormalni koje ona treba da ispuni. Treba da ispuni nešto što je sasvim normalno. Normalno. Smatram, Milice, da sam sposobna apsolutno za sve to. Smatram da kada bi Željko bio sam sa mnom i sa Zorom, da mi apsolutno takve stvari ne bi padale na pamet, ni kazino, ni apsolutno ništa. Da sam ja to više radila iz dosade, jer ne znam šta ću sama sa sobom kada smo po ceo dan zajedno. Jel mogu da završim? Ja tebi nisam upadala. Filipe, kad je bio Željko 3 dana kod nje u Etno selo, jer su išli u kazino? Nikada. Ne znam, ja se ne sećam. A, ne sećaš. Dobro, zaboravljaj. Nikada. Kada je bio 3 dana, nikada Željka nisam ostavila. Ni sa kim nikada. To je Filip jednom rekao meni u svađi, da mi je čuvao dete dok smo Zora i ja išli u kazino. Ja sam bila samo u Etno selu i Filip, Maja i ja smo bili u kazinu otišli jer nam je dosadno bila. Tako da Željko nikada nije bio, niti bih imala poverenja da ga ostavim kod bilo koga, osim kod majke, čak ni kod Zora, jer ne znam da li bi se snašao, možda na pola sata da odem nešto brzo da završim, a na duži vremenski period ne. Tako da smatram, po završetku realitija, kao što sam pričala i sa Ivanom pre neki dan, kao što pričam i sa Zorom, želim da završim poslovne obaveze što se tiče televizije Pink, snimanja, emisije, pošto su emisije u noćnim terminima i ne bih mogla dete da ostavim kod kuće, kada se završi apsolutno sve to i kada budem videla šta ću sa poslovnim obavezama i kako i kada se budemo Zora i ja dogovorili, naravno da planiram i želim da ga uzmem kod mene, to je normalno, i da apsolutno ja brinem o njemu. A kada ja budem brinula o njemu, naravno svaka, ako mi tada bude majka našla zamerku, a dete je već veliko, ima 5 godina i zna da priča i zna da govori
govori kako se osjeća i kako ga čuva mama i apsolutno sve. Ako mi tada bude našla zamrku, može bilo šta da mi kaže od navedenih stvari. A do tada, dok se ja ne budem brinula o njemu na način na koji ja najbolje umem, opet kažem, najbolje umem i znam, a znam koliko sam odgovorna i posvećena, kada sam sama sa Željkom, i ako mi tada bude našla zamrku, neka dođe javno i neka kaže Miljana je nesposobna majka, neodgovorna, jednostavno dete ne može da bude kod nje i kraj priča. A do toga neće doći ni u onom drugom životu, a kam Da, Miljana, rekla si da Mari nije dovoljno stalo do Željka u jednom momentu. Ne znam da li si to rekla u afektu, naletu besa i da će odgovarati za sve ono što je slagala. Pa eto, na osnovu čega si ti to zaključila da Mari jednostavno nije dovoljno stalo do njenog unuka? To sam mi rekla u svađi, kada smo se svađale i stojim pri tome da koliko god ona pružila njemu i pažnju i sve, ja najbolje znam mojoj duši i mom srcu kako je i nikada ne može da bude, da njoj bude više stalo. Možda ona pokazuje to, a ja ne pokazujem shodno obavezama, shodno da sam dugo u realitiju, ali svakoj majici je više stalo do svog deteta nego baki. Kao što je moj majici više stalo do mene, Tijane i Jane, nego moji pokojnoj baki. I to je normalno i realno. To sam i rekla u svađi, a i jednostavno sada trezvene glave razmišljam da je ona pokazala da je više stalo, shodno mojim obavezama, shodno načinu života kojim živim, shodno na način na koji zarađujem i shodno gde zarađujem novac. Ako me razumeš o čemu ti pričam, ako me ti razumeš, razumiju me i gledalci. E, pokazala je, a nije zaista tako jer ja znam kako je meni i koliko je meni zapravo stalo i koliko ja razmišljam o svemu, pogotovo kada me ova euforija prođe i kada se završi reality, kada ga ja pogledam, sednem sa njim, ovde sam i polupana i misli lutaju i ne mogu non stop da razmišljam o njemu, počnem, prekine me neko, neka tema, neka svađa, neka situacija, tako da ovde brzo živimo i jednostavno u nekim situacijama su nam i nerealne misli, nisu ne teku smerom kojim bi tekli u spoljnom svetu kada si naspavan, odmoran, kada znaš sa svoje obaveze, tako da smatram da je meni najviše stalo do Željka. Milice, pošto ona iz godine u godinu ulazi u reality, napolju je 2 meseca, pa ponovo reality, pa ponovo planira novu sezonu, meni bi došlo do ovde, rekla bih jednom, daj da se posvetim, dete mi poraste, ja nisam se poigrala sa njim kako treba. Ja razumem i novac i sve, ali da majka treba da provede vreme sa detetom, to je neminovno i obavezno. Što se tiče toga što si pitala, i to ja ne mogu da verujem da neko možda postavi takvo pitanje, ja sam operisana od karcinoma sa metastazama. Primala sam 3 hemoterapije i 30 zračenja sam imala. Žena Maja Vork 3. hemoterapiju je odbila jer se osjećala loše i od prve i od druge. E, ja sam izdržala sve 3 kako sam znala i umela. Na jedvite jade sam to preživela, a sve vreme sam dete čuvala. Znači, odvedem ga u vrtić, odem na hemoterapiju, vratim se kući, dođe kućna nega, primam infuziju ujutru i uveče i sve vreme ja čuvam dete. A njegova mama je u realitiju. Ja sam mogla da pozovem i da kažem, ja sam bolesna, ja ne mogu da vodim račune i brigu o detetu, moraš da dođeš kući. Ne, ja sam ga čuvala da bi ona bila u realitiju. Jeste zarađivala novac, a koliko je u toj sezoni zaradila i izgubila, to ona zna. To ona najbolje zna. E tako, i meni je Željko iznad svega zato što je najmlađi i zato što mu je majka u realitiju i otac bio i sada 1 godine je pauzirao. Čak me ni on nije pozvao nikada kad sam pisali su mediji da sam bila bolesna, me pita ili možeš, ili treba neka pomoć oko Željka. Niko, niti sam tražila pomoć, niti bi prihvatila, ali opet kažem, niko me nije pitao. Borila sam se sama kako sam znala i umela i živim da i on poraste. Eto, toliko mogu da kažem. Naravno, Marija. Više to
ko će šta da kaže. Apsolutno neću da obraćam pažnju, jer su mi druge dve ćerke rekle da na takve stvari, ili da izilazim odavde, ili da na nju apsolutno ne obraćam više pažnju. Jer ne može ova da studira kad me vidi da plačem, ne može da uči, sekira se ona za mene i za moj život i zdravlje. Tako da ako ona ne brine, ima drugi koji brinu i moram da živim zbog njih. Naravno, Marija, razumemo vašu žrtvu. Pitali ste i cenimo to naravno duboko. Znamo svi sa čim se sve borite i kako opstajete na kraju krajeva u svim mogućim situacijama. Pitali ste kako možemo postaviti tako Milice, pitanje. Ja sam za dve godine imala 6 operacija. Da. I mene znamo. Neko vidi na šminkanu i obučenu, a niko ne zna šta je u mojoj duši. Znamo i čega se ja sve prošli. Plašim i o čemu sve razmišljam. Znamo kroz što ste prošli. Bili smo na vezi i tada kada ste bili u teškim problemima zdravstvenim, ali eto, pitanje čisto razjasnimo. I kad sam bila bolesna, u isto vreme sam brinula o bolesnom mužu i o malom detetu, isto o čoveku koji je imao karcinom. Sve ja. Ja ne valjam. A nju, nju sam klackala, mazila, pazila. Nema šta je nisam učinila. Svaku svađu koju sam imala sa mužem je bila samo zbog nje. Jer na nju nisam dala da se jedna reč kaže loša. I sada će neki smrdlja da dođe iz neke planine i da kaže, a, sa mnom, kako majka. Majka, nema majka. Mrz bre u pičku materinu i ti i oni svi više. Ja jednom kad prezrem nekog, to je kraj, iz oka da mi izađe kraj. Kraj. Pa neka se posveti nekom ko je više voli od mene. Marija, pitanje smo postavili samo na osnovu onoga što je rekla Miljana. Prosto, eto, pitali smo je povodom te njene izjave, smo i postavili pitanje tako da, eto. A mnogo je lepo rekla, zato će i da priča sa mnom. To su bile Miljanine reči, čisto, eto, da ne bude da... Lepo si izjasnila, lepo je sve objasnila i rekla, zato ću i da je oprostim. I na Uskrs i na svaki praznik, zato.